Oha ljudi, Đondra ovdje s vama, ja ću danas snimati reklame za dva youtubera, a to su Bloodmaster i hcl.hr. Prvo da naglasim početak klipa. Znači, šta sam htio da kažem? Vi sad mislite da ja imam nešto od toga što ja ovo snimam. Ne, ja samo imam moja draga volja što ja ovo snimam. Da bi pomogao ljudima kojim ja treba 100.000 subscribera, da dobiju onu nagradu lepu i da još da budu sve bolji i bolji. Kao što ste vidjeli, Kings of Failsu sam napravio reklamu i on je meni izratio odgovor. Znači, hvala na podršci, ali ništa on nije sad ja sad nešto pričam, ali kao da je na primjer nešto on napravi reklamu ili poslao neke subscribere do mene da oni meni subscribe kanal, ne. Meni je najveće to, ne, meni je najlepše to što je meni odgovorio i ja bi voleo da njemu treba fali još 5.000 subscribera i ja bi voleo da on ima toliko 100.000 subscribera, tako da i sam i uradio to da on ima što više. Dalje. Odlični su mi klipovi, odlični su mu klipovi, ali ajde sada se vratimo na ova dva kanala. Šta sam još samo htio da kažem, sad vi mislite pa zašto ja na primjer pravim za ove kanale reklamu kad mogu za one poznate kao što su na primjer Muđa, Serbijan, samo sekund nešto da uradim, neću sad, poslije ću. Znači, na primjer kao što su Serbijan ili Muđa ili Full TV, zato što njima ne treba reklama. Serbijan 260.000 subscribera, Muđa vega 200.000, Full TV 100 i nešto. Ja ako napravim reklamu, oni već prave reklamu u svojim videima. Ljudi ih vole. Ja ne kažem Bloodmastera i ove ne prave reklamu, oni su vrhunski kanali, ali nisu toliko poznati. Mislim, Bloodmaster ima 60.000, ja mislim, sad ćemo vidjeti koliko ima. Ali mislim da ima 71.000, bravo. Prije kad sam ja vidio imao je 50.000, znači koliko mu fale, još 30.000, HCL-u 20. Ajde to da pripomognemo, tako ja mislim. Sad vi mislite ja se nešto ulizujem, ne, ja to pravim iz čiste onoga. Ajde prvo Bloodmastera, znači iz čiste moje drage volje. Znači, šta sam počeo? Ja sam ovo već snimam 2 puta, zašto mi koči kompjuter i prvo sam teo da uđem u YouTube od početka, pa nisam, pa sam ušao u YouTube, a ne mogu da uđem u kanal, tako. Nije bitno. Vidite, znači, preživljavanje je vanzemaljaca, on je bio stvorio vanzemaljaca i svako preživljavanje je vrhunske. Sad, Bloodmaster, imam nešto da kažem, izvini zbog toga što ja ne gledam, na primjer, ovo Brutal Faction sa Kingsom, ili ono što snimaš sa Kings of Failsom, zbog toga što ja to već vidim kod Kings of Failsa. Tako da nema potrebe da gledam kod tebe, da gledam ovo Stranger i to te mape, ali stvarno najbolje od svega na kanalu moje preživljavanje. Iskreno, znači sve najbolje preživljavanje, stvarno pravi sve na Minecraft preživljavanju, što je stvarno teško, znači nagraditi i nekako napravi dole kao da putuje ono i vremeplov 44. epizoda, samo da nađem gdje je. Vremeplov i to je vrhunsko, tako da stvarno znači vrh kanal, a drugi kanal je hcl.hr i tako molim vas da se prijavite na Bloodmaster, ko vidi, znači ostavit ću link u opisu kanala od ova dva kanala da uđete. Rambo Sol, dobro, znači HCL je vrhunski kanal, kanal je baziran na gaming kanalu, a ujedno u tome da komentariše svaku igricu. Znači svaku igricu koju je ovdje igrao, on je pričao o njoj, rekao čemu se dešava, igrao je i sve, znači sve je uradio, svaki video uradi vrhunski. Tako da ja sam znao pre ovaj kanal, kod prijatelja sam gledao kad je izašao GTA 5 za kompjuter i igrao je i ja ga poslije nisam gledao. Ali pre nekoliko dana sam baš našao neke klipove i gledao sam ove
prve klipove i stvarno svaki klip mu je znači na mestu i stvarno svaki je vrhunski. Svaka igrica koju je igrao baš je dobra, znači zanimljiva je, nije neke smaračke igrice igrao ovdje, mislim ja nisam pogledao sve, ali ne znam koliko on ima videa, ali mislim ima 600 nešto, a Blood, ne znam koliko Blood, možda Blood ima 250 videa, ne znam tačno. A on ima 600 nešto, mislim, ne znam tačno, sad bi sjećanja znam kad vidim ono. Znači, ovaj isto, zašto još volim ovaj kanal? Od svih ovih youtubera, nekako on ima mnogo dobar mikrofon i tako da mu je glas ujednačen od početka do kraja videa, čist i sve se može čuti, znači. A ne one kanale koji se, na primjer, u jednom trenutku sve čuje, dok se u drugom ne čuje, znači. I drugi imaju dobar mikrofon, lijepo se čuje Serbian, svi oni se čuju, ali on nekako ima jak glas se čuje, a čistu i u celom videu isti, znači. Ne menja se da je u jednom ahaha, u drugom znači, u svakom trenutku isti, što je vrhunsko, zato i obožavam ovaj kanal i pravim reklamu za njega. Molim vas, prijavite se, znači, na ova dva kanala ja ću ostaviti kako se zove, link od oba i tako da se vidimo. Ćao, znači prijavite se, molim vas, prijavite se na moj kanal, ostavite komentar i like i sub i šerujte i to je to, vidimo se.